Dobar dan, Maja Horvat, Croatia osiguranje. Ja sam Ante. Dobrodošli, izvolite. Ovo nam je najvažniji stroj, jel ga možemo osigurati? Možemo. A ovu robu, je li možemo osigurati protupožarno? Naravno. A provala? I to. A šteta ako zbog požara moramo zaustaviti proizvodnju? Kažem vam, ne možete me iznenaditi. Ako se odlučite za poduzetnički paket, sve može. Dobra. A šta je s mojim dečkima? Ja ne znam sam upravljati svim ovim strojevima. Kolektivno osiguranje za nesretni slučaj. Kasko za kombi? Naravno. Je li ima popust? Do 25%. A onda smo se definitivno sve dogovorili. Znala sam. Odmah sam rekla da je poduzetnički paket prava stvar.